Zapravo to je skraćenica kamerno-kafanskog žanra koji nudi ovaj ansambl. Pritom kamerno predstavlja neki senzibilitet naše interpretacije, a kafansko podrazumeva neki skup emocija, karaktera koji se oslobađaju takvim prostorima i kad sklopite to u jedno, dobijete naš identitet. U odnosu na 2011. smo imali dosta lepih koncerta, putovanja, iskustava, muziciranja i evo napokon porađemo naš drugi album. Drugi album je, moram se izrazim s jednim izrazom, dosta polupan. Dosta je modernija muzika, zahtevnija za sviranje kao i za interpretaciju, tako da nadam se da ćete uživati u ovoj novoj pesmi koju ste čuli. Uglavnom u životu imamo vremena za stvari koje volimo da radimo. Tako da ćemo se sve više baviti ovom muzikom, Lazinom muzikom i sve više vremena provoditi zajedno svirajući ove predivne stvari. TEDx vredi posetiti jer svašta možete interesantno da saznate, da čujete dobre ideje, šta ljudi sve rade i da na kraju krajeva se inspirišete da i vi napredujete u svojim idejama.